Minja, tvoja slika je na billboardu, kaži mi koje je bilo tvoje prvo raspoloženje kada si vidjela billboard? Kada sam prvi put vidjela billboard, ja sam bila sa drugaricama i plakala sam od sreće. Meni je velika čast i zadovoljstvo i jako sam sretna što sam se baš i ja našla to na billboardu sa ostalim najboljim učenicima. Koliko je bilo teško da kažem popeti se na billboard? Bilo je potrebno dosta truda i rada, ali meni u suštini nije bilo teško jer sam ja navikla da radim. A kako su reagovali prijatelji i roditelji? I jedni i drugi su bili ponosni. Oni su s jedne strane to i očekivali, tako da im nije bilo veliko iznenađenje kad su saznali da sam đak generacije. Ali podržavali su me i, kažem, bili su ponosni. Kaži mi, kako si gradila sebe kroz školovanje i da li si imala neki poseban svoj način rada? Nisam imala poseban način rada, ali neki moj moto jeste da sve što radim, radim najbolje što mogu. Da li su postojali predmeti koje si posebno volala? Volala sam sve predmete, ali su mi nekako najdraži srpski jezik, fizika i istorija. Postoji latinska izreka, ne učimo za školu, već za život. Da li je to možda bio i tvoj moto? Jeste, jer na kraju krajeva znanje iz osnovne škole će nam biti osnova za ceo život i za dalje školu. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kako si je savladala? Meni to nije teško jer ja volim promjene i onda mi to ne pada toliko teško. Prosto snalazim se i roditelji su tu uvek da me podrže i sve je super na kraju. Na koju stranu krećeš dalje? Planiram da upišem gimnaziju, prirodno-matematički smer, a što se fakulteta tiče, imam neke planove, ali ću da vidim kako će da se razvije dalje situacija. O sebi nešto van škole, neki hobi, šta slušaš? Ranije sam trenirala ples, a trenutno ništa ne treniram, nemam hobi, a ovako volim da slušam muziku, da čitam knjige, gledam filmove, družim se sa vršnjacima. Je za kraj neki tvoj savet, želje ili poruka koju imaš da poručiš drugima? Pa mogu samo da kažem da uče i rade i da će im se to na kraju sigurno isplatiti.